Oni jaki puder nisu kupani, tome. Utakmica 26.5. 12 sati i 15 minuta. Evo grmi kao što može da se čuje. Kiša pada non stop. Ovo nije kiša, ovo pljusak. Ovo su sudija, takmičar. Ona je u plavu jaknu, ona je kontrolor. Samo se ti smej. Evo ovo je za ručak. Krčka se, sprema se. Pa šta Bog da. Loše vreme je. Ali šta da radimo. Nazire se malo odande. Se nazire plavo. Evo čisto odande plavo. Se nazire, ali baš od samog jutra kiše pada. I to ne kiše, nego provala. Pa, ne znam kako stanje stoji u celoj Srbiji, ljudi takmiče danas, ali ovo je stvarno strašno bilo kako je padalo cijelo jutro.